Spreman za spektakl, Kristijan Golubović imao jedno od svojih uobičajenih obraćanja kameri u blizini spomenika Justinu Biberu. On je najavio da će početi da trenira za mečeve protiv youtubera Ivana Mitrovića Bize i MMA borca Adnana Alića i da će izaći iz zadruge na jednu večer da se bore sa njima ukoliko veliki šef ne bude želeo te mečeve da organizuje u imaginarijumu. Valjalo bi kad nemam ove jake zadatke da krene malo i da treniram. Voleo bih čika Sloba Radović da dođe da se dogovorim sa produkcijom da se spremam za proleć i za meč. Ako već neće Žeks ovde da pravimo spektakl, onda barem napolje da izađem to jedno veče, pa Pink neka preuzme prenos iz arene ili neke druge sportske sale da napravimo taj spektakl, malo Bizu da izudaram, da se smejemo. Jedan cirkuski meč sa Bizom i jedan ozbiljan sa Nanetom Alićem iz Pazara, sandžačkim lavom. Ja ću kao beogradski miš da probam ako mogu malo repićem da ga opaučim da vidim šta će biti, dodao je Kristijan.